Ćao svima, imam nagradu za vas. To je novi super moćan auto. Baš je lep, jel da? Da, od uvek sam sanjala o tome. Samo ne roze. Koga najbolje nacrta, dobit će ga. Dakle, treba se potruditi i nacrtati mnogo lep auto. Aha, počinjem. Konturu sam već nacrtala. A sad ću ga obojiti da bi bilo još lepše. Wow, odlično ide. Imam talenat, znala sam to. Svaka mi čast. Ja mrzim roze boju, ali nacrtat ću auto. Ako ga osvojim, ofarbat ću ga u crnu boju. Da, to će biti baš dobro. Odlično, rešeno. Tako ću i da uradim. A znate šta? Roza auto sigurno neću praviti. A bolje da nacrtam auto iz svojih snova. Tako je. A neću nigde da žurim. Još malo. A sad ću dodati belu boju. Wow, bravo, Wednesday! Hvala. Devojke, vreme isteklo. Wednesday, ti si prva. Šta? Nacrtala si crni auto? Ali mora biti roze, zar ne vidiš? Šta? Nije vam se dopao moj rad. To nije fair. Enid, a šta je kod tebe? Eto, pogledajte kako vam se čini. Bravo, bravo, to je odličan auto, svaka čast. Ne brini, Wednesday, a ja idem po nagradu. Wow, baš je dobar. Jo, samo što mi nestaje noge. Polako. U pomoć. O, znam. Sešću ovako, da, i bit će super. Dakle, krećem. Gledajte, to je portal u svet slatkiša. O, kako neobično. Wow, šta je to tamo? Wow, šta je to sa mnom? Dakle, devojke, možete početi da ga crtate. Hajde, krenite. Okej, napravit ću plave cvetiće i roza vrata. Da, to će biti baš super. A krov će biti šareni kao duga. Ostaje samo obojiti palačinku i nacrtati bombonu u sredini. To je preslatko, zar ne? Baš mi se sviđa moja palačinka. Wednesday, a šta si ti smislila? Ja više volim da crtam 3D olovkom nego testom za palačinke. Jao, ali ovog puta nešto nije lepo ispalo. Krenut ću iz početka. Ej, pazi malo! Jao, moja kosa! Mislim da će ovog puta ispasti lepše. Polako. Tako je. Devojke, stop! Vreme isteklo. Pokažite crteže. Wednesday? Ne. To nije dobro, iskreno. Užasno. Enid? Trenutak. Polako. I eto, pogledajte. Wow, super! Ti dobiješ nagradu, čestitam. Da, zagrljaj. Jao, izvini, Wednesday, zaboravila sam da ne voliš da se grliš. Dakle, čao svima, idem ja. Wow, to je tako super. Ogromne lizalice, čokoladne jaje i to sve za mene. Wow, tu je čak i žvaka, ne mogu da verujem. Wow, a krov je napravljen od šećerne vune. Ne mogu da verujem. A ručica je napravljena od krofne. Neverovatno. Oduševljena sam. O, ovog želemedu ću također rado probati. Šta? Čak i saksija je jestiva? Napravljena od čokolade, zamislite? Pitam se kakvo je punjenje. Wow! Unutra su slatke konfete, obožavam ih. O Bože, to je pravi raj. Ne mogu da se zaustavim. Sve
Jako lepo i ukusno. O, da. Baš mi se sviđa sve ovde. Jo, znate šta? Nemam više snage da jedem. Puna sam. Ali presrećna sam. Devojke, predstavljam vam lutku barbiku. Jel vam se sviđa? Prelepa je. Dakle, počnite. Wow, tako je lepa, moram je osvojiti. Ajde, krenite. Let's go! Požurite. Dobro. Počet ću od roze boje. Celu barbiku sigurno neću stići da nacrtam, tako da ću nacrtati samo glavu. Da, tako je. Odlično. Super je ispalo. Wednesday, a zašto ti ništa ne radiš? Ja ne volim barbike. Bolje da su nam poklonili zma ili zombi. A to je dobra ideja. Sad ću napraviti takav crtež da će svi biti šokirani. To će biti roze kovčeg. Sa zombijem. Da, tako je. Odlično mi ide. Pogledajte kako to dobro izgleda. Ja sam oduševljena. Ostalo je dodati još nekoliko detalja. Odlično. Stavit ću naočare. I to je to. Završila sam. Ma šta kažeš? Devojke, vreme je isteklo. Pokažite šta ste nacrtali, Enid. Nije loše, prepoznajem barbiku. Wednesday, šta je to? Šta će nam zombi? Dakle, pobedile Enid. Da, super, i opet ja. Hajde, odlazi odavde. Baš mi je drago, hvala puno. Ćao, barbiko. Ćao, Enid. Wow, šta? Ona priča? Nevjerovatno. Šta? Kako priča? Hoću i ja takvu lutku. Sad ćemo Barbika i ja biti najbolje drugarice? Da, čajanka sa Barbikom. Samo što tu nema čaja. Da, zamislio posle rekao da me voli. Ovaj bazen je baš super. What? Devojke, pažnja. Kako vam se sviđa ovaj leteći tanjir? Baš je dobar. Pravila znate, krenite. Važi. Wednesday, sigurno me nećeš pobediti? To ćemo još vidjeti. Leteći tanjir je baš moćan. Spremna sam da se borim za njega. Od uvek sam htjela da odem u svemir. Dakle, već sam krenula da radim. Nacrtala sam vanzemaljca. Odlično. Ostalo je dodati nekoliko detalja i to je to. Što? Wow! Treba se dobro potruditi da bih uradila bolje nego Wednesday. Dakle, počet ću od crvene boje. Za sad mi dobro ide. Zatim plava, žuta boja i ostalo sve obojiti. To nije remetalo, ali može da prođe. Deco, vreme je isteklo. Enid, pokaži. Eto, gledajte. To je baš smešan leteći tanjir. Wednesday, šta je kod tebe? Wow, bravo. Kad se trudiš, dobro ti ide. Dođi ovamo, daću ti nagradu. Da, konačno. Ćao, Enid. Da vidimo. Znam da upravljam helikopterom. Mislim da je leteći tanjir skoro ista stvar. Bye bye! Ćao svima. Krećem. Oho, gde sam to ja? Ova planeta liči na Mars. Od uvek sam htjela da živim tu. Wow, tu je baš lepo. Evo vanzemaljaca. Znala sam da postojite.
Okay. Ćao, drugari. Hoćete da plešete? Onda ponavljajte za mnom. Ćao, čao, vaš novi zadatak je Robopas. Pogledajte šta može. Ha? Preslatko. Wow, to je baš ono što mi treba. Ja za malo da zaboravim na vreme. Napred, devojke, krenite. Dobro, hajde da počnemo. U ovom crtežu je bitno napraviti ravnu konturu. Da, tako je. Ostalo je sve obojiti i dodati detalje. Wow, odlično mi ide. Super, Wednesday vidi. Nije loša, ali mislim da će 3D olovka to bolje ispuniti. I ja ću imati 3D robota. Prvo ću nacrtati šape. Tako je. Odlično. Zatim telo. I njušku. O da, nevjerovatno. Ostalo sve spojiti i napraviti repić. O, jeste završili? Wednesday, pokaži. Wow, to je prelepo. Svaka čast. Nida, šta je kod tebe? Pokaži svoju palačinku. Eto, gledajte. Jao, kako slatko. Rešeno, obe ste pobedili. Evo vaše nagrade. Samo pazite, molim vas. Da, Wednesday, a možeš i ti da se poigraš? Super, a sad daj meni. Ne, nisam završila. Daj mi. Ojoj, kakva šteta. Robot se slomio. Oh, no! Ne brini, popravit ću ga. Ili ne. Devojke, kako vam se sviđa ova haljina? Pravila znate. Neko od vas će osvojiti. Usput, ova haljina može da menja boje. Wow, sad mi se više sviđa. Vreme je krenulo. Hajde, požurite. Dakle, da bih pobedila, moram da uključim svoju kreativnost. Tačno! Imam haljinu na lutki. Samo ću da je precrtam. Aha, skidam polako. Super! O, to mi treba. Aha, tako je. A sada treba zaokružiti ovu haljinu. I onda će dobiti veoma lepu palačinku. Da, svaka mi čast. A gde je Barbika? Wednesday? Šta to radiš? Ali to je moja lutka. Vrati mi. Treba mi, vrati mi. Pocepala si moju haljinu. A, izvini, molim te, nisam htjela. A šta to miriše? O ne, požar! Moja palačinka gori. A, požar! Treba hitno pritisnuti dugme. Evo ga. U pomoć! Šta se dešava? Odakle ovde voda? Užas! Svi smo mokri. O ne! Zaustavljamo izazov. Požar, to je opasno. Eto, sad moramo čekati drugi izazov. Juhu, imam sok Huba Buba. Ja imam 10 flaša. Oho, nikad nisam vidjela toliko Huba Bube. Blago meni. A mogu li ja prva probati to? Hvala, prijatelji. Jedva čekam da napravim butljaj. Hej, u čemu je stvar? A zašto se sok ne sipa? A, jasno. To je žele. Treba ga istisnuti. O, izgleda baš ukusno. Mnogo mi se sviđa. Oho, cool. Da, to je prelepo. O, izgleda da je tamo ostalo još malo. O ne, jezik mi se zaglavio u grlu. A, ne mogu ga izvaditi. U pomoć! Dan, pomozi mi. O, sad ću... Uj, Phoebe, jesi u redu? jesam. Sad ću pokušati da naduvam veliki balon. Pa nije ispao baš velik, ali sam svakako zadovoljna. O, to je baš cool.
Jao, izvinite, slučajno sam. Sad je moj red da probam žele. Imam odličnu ideju kako da skinem sve poklopce. A sad ću uzeti veliki levak koji će mi pomoći da pijem žele iz svih flaša odjednom. O, zar to nije genijalno? Sad su mi usta puna žvake i mogu naduvati balon za Phoebe. Oho, baš je veliki, svaka čast, Ben. O, balon je pukao i sad mi je sva žvaka na licu. Ups, ali i dalje je slatka. Jao, fuj, Dan! Jane, ostala si samo ti. Konačno, jedva čekam da probam svoj žele. Wow, to je prelepo. Jao, to će dugo trajati. To je to, završila sam. Jao, ali to su bile samo 2 flaše. Drugari, hoćete mi pomoći? Naravno, rado ćemo. Uzet ćemo flaše i sipati je u usta. O, da, to je ekstra. Kako zabavno! Jane, presmešna si! Hvala, prijatelji, to je bilo super. A sad je vreme da naduvam balon od žvake. Oho, Jane, stani! Gde ćeš? Jao, ispustio sam je. Pa dobro, neka se provoza. O ne, ljuta paprika. A ja sam dobio 10 puta više. Nemojte mi reći da moram pojesti to. Ne boj se, Phoebe, mi smo tu. Jane, hoćeš ti da počneš? Okej, pokušat ću da je pojedem, ali jako se plašim. A ne mogu. Šta? Odakle je tu? Neću jesti. Kako je to moguće? Baš smešno. To uopšte nije smešno. Okej, probat ću malo, a vidjet ćemo šta će biti. Jao, sve mi gori ustima. Sad ću pući. Dobro je što ovdje ima led. Kakvo olakšanje. Dan, sad ti, hajde. Nema šanse, možda Phoebe. Sad će ti Phoebe pomoći. Hajde, otvori usta. Ne, nemojte. Odvratno. Sve mi gori ustima. Jadan, hitno mu treba pomoć. Dan, imam akvarijum. Stavi glavu unutra. O, da. Kako prija. Jao, to je ribica. Hvala, devojke. Da ni vas ne bih preživeo. Uzmi peškir, Dajveru. Hvala, Phoebe. Želim sreću. Samo ne to. Ma ne boj se, ja sam uspeo, znači možeš i ti to. Strašno mi je čak i da gledam u to. Okej, moram biti hrabra. O, ne! Kakav užas! Jao, kako to radi? Postaje mi vruće. O, ne! Sva koža mi gori. Ne mogu više. Pomoć! Jane, uzmi vatrogasno trevo. Moramo hitno ugasiti požar i spasiti Phoebe. Gotovo, prestanite! Ugasili ste me već! Wednesday, pomoć! Ćao, komšinice, šta radiš? Izvini za haos. Dosta! Izgleda da je u redu, baci kocku. O da, obožavam kolu. Oho, koliko limenka ima ovdje. Jao. Da, zamislite, dobila sam 100 limenka kole. Nevjerovatno. Jane, hoćeš da počneš? Vrlo rado. Ej, zašto se ne otvara? Hajde, sad ću to otvoriti. Kako tvrdoglava limenka. Jao. Ideja. Treba uzeti čekić. Sigurno će mi pomoći da otvorim limenku. Da, uspelo je. Otpit ću barem gutljaj. O, da, prelepo. Šteta što sam imala tako malo. Dan, hoćeš da ti dam čekić? Hajde, joj! Zašto mi nisi rekla da je tako težak? Izvini, kako ćeš ti otvoriti limenke? Znam. Treba poređati sve limenke. Tako će mi biti lakše da ih otvorim. Gledajte.
Još malo. Gotovo. A sad će mi trebati slamke. Da, tako je. A šta to radi? Ne znam. To je to. Napravio sam jednu veliku slamku i sada mogu popiti svu kolu odjednom. To je super. Bravo! Odlično si smislio to. I u čemu stvar? Izgleda da je to sve. Šteta. Joj! Izvinjavam se. To je bilo baš smešno. Konačno je stigao moj red da pijem kolu. I ja već imam dobru ideju. Gledajte šta ću. Sipat ću svu kolu u veliku čašu da ne bi pravila pauze. O, da! Moja super velika kola je spremna. Jedva čekam da napravim gutljaj. O, da! To je neverovatno. Kakav užitak. Jo, ali izgleda da će sada biti nešto. Ups, jesi li dobro? Oh my god. Wow! Obožavam Twix. I drago mi je što ću ga prvo probati. Skinut ću pakovanje. Hej, možeš da paziš malo? Izvini, Dan, nisam te primetila. O, ovi štapići su kao pravi mačevi. O, a što ih ne bih isekla motornom testerom? Mamice! Jesam dobro smislila to? O, da, odlično mi ide. Pazi malo, sve leti u nas. Napravit ću par komada i još par. Da, savršeno. Sad imam 10 čokoladica Twix kao i Dan. Ups. Da, Phoebe, ups. Kako nezgodno je spalo. Dobro, ne mogu više da čekam. Jedva čekam da probam svoje čokoladice. O, da, drugari, to je predobro. Ja sam završila. Ko je sledeći? Ja sam. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Cool. Znam, a sad ću probati. Wow, u pravu si, Phoebe, to je prelepo. Oduševljena sam. O, dobila sam genijalnu ideju. Stavit ću štapić u vruće mleko i dobiti čokoladni koktel. Da, to je divno. A sad ću probati. O, da, najbolja kombinacija na svijetu. Nemojte me tako gledati. Nastavi. Okej, nema problema. Prvo treba skinuti pakovanje. Da, tako je. Jeste vidjeli to, devojke? Ja sam genije. A još sam smislio kako da pojedem sve to. Treba će mi lopatica i Nutella. Hvala, prijatelji. Sad imam sve potrebno da oborim rekord i izgradim najveću kulu od čokolade. Uzet ću štapić i razmazati Nutellu lopaticom. Da, tako je. Wow, super! Jao, hoću i ja tako. A šta ću ti, merdevine? Da bih nastavio kulu. Misliš li isto što ja? Da, hajde da probamo kulu dok nas Dan ne vidi. Ne, nemojte! Slomit ćete mi kulu! Jesi živ? Valjda jesam. U kacigi sam kao pravi graditelj. I ostalo mi je još pola kule. Moram je brzo probati. Devojke, poslušajte se. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će tog sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nicole ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? Ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. Već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro.
Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačna jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. Lepo je izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super! Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super! O, šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super! Želim još. A koju boju izabrati? Tačno! Da, probat ću plave bombone. Ukusno! A pa šta? Da, uspelo je! Sad imam plavo odelo. Super! Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nikol. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nikol, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nikol, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš me briga, poješću da se sama. O, da, kako ukusno. Šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu. Ja sam li postala klov? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu je igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. A Nikol je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. O, tako oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspela sam. O ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? A ne! O, torta u lice. To je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač kukne. Britney, sad ti. Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, o ne. Razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. Za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nikol. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, šta si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho! Ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda. Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super. Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nikol jedva čeka da proba. Ne može više da čeka.
Devojke, požurite, inače će Nikol početi da jede svožele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti. Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari, znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Ha, poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam, napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Ha, eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. A blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nikol. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu. Odlično, a sad ću pokušati glavom kija. Jao, Nikol, to je već previše. Žele već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zaletila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nikol, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nikol počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Oho, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi je jezik. Pomoći ću, Nikol. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nikol. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada, Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. O ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. O ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću je vodom. Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala. Žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. O ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. O ne, koliki čips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar. Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. Sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. Podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Hajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde.
postalo mnogo bolje. Hvala, Britney. Jo, ribice mi u ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno.